povećan je priliv migranata na teritoriji Pirota poslednjih meseci. Pojačane su aktivnosti na suzbijanju iregularnih migracija. Policijska uprava Pirot će u narednom periodu intenzivno preduzimati mere na pronalaženju migranata na našem području i vršiti njihovu dislokaciju u prihvatne centre, a sredstva za tu namenu, odnosno za njihov prevoz, obezbedila je lokalna samouprava, odnosno Savez za bezbednost. Ja mogu da pohvalim saradnju između lokalne samouprave Pirot i MUP-a Pirot i da izrazim zadovoljstvo jer je grad Pirot u najvećoj mogućoj meri bezbedan grad. Bezbednost svih građana je veoma prioritetna za nas. Naši bezbednostni izazovi jesu migrantska kriza, mi smo na putu migranata, ali ove rezultate koje je načelnik pročitao možemo da pohvalimo. Radit ćemo i dalje na tome svi zajedno što se tiče Saveta za bezbednost i pre svega obezbeđenja državne granice, da ti izazovi budu što je moguće manji. Rezultati rada pirotske policije ogledaju se i u delu zaštite državne granice gde pomažu graničnim policajcima. Od početka godine sprečen je nezakonit ulazak u Srbiju više od 7000 osoba, navodi Tošić. Podneta je 81 krivična prijava protiv 109 lica, od kojih 5 iz Pirota, zbog krivičnog dela nedozvoljen prelaz državne granice i krijumčarenje ljudi. Policija je od početka godine na teritoriji Pirota registrovala i krađe, obijanje vikendice i razbojništva za koje su osumnjičeni migranti, a bilo je i od uzimanja oruđa od migranata, kao i hapšenja zbog napada na službena lica. U bekstvu je migrant osumnjičen za nanošenje lakih telesnih povreda dvojici građana Pirota tokom nedavnog događaja. U međusobnim sukobima migranata od početka godine registrovano je i jedno ubistvo. Zabeleženo je 13 smrtnih slučajeva migranata, u jednom slučaju se radi o ubistvu, a u 12 slučajeva su u pitanju prirodne smrti, najčešće zbog iznemoglosti migranata. 2868 migranata je pronađeno na našem području i isti su smešteni u prihvatne centre. Bilo na ovde kod nas na 4. kilometru, bilo na području drugih policijskih uprava. Identifikovali smo i uhapsili grupu iregularnih migranata za koju smo sumnjali da poseduje oružje i da zlostavlja druge migrante. Ukupno je pronađeno 3 automatske puške, 2 pištolja i 100 metaka za automatsku pušku. I tom prilikom 4 lica su uhapšena, a 2 lica bezbednosno interesantna su smeštena u prihvatilištu za strance Dimitrovgrad i tamo su pod nadzorom. A u prihvatnom centru za migrante u Pirotu je prema podacima od pre nekoliko dana 345 migranata. Grad i policija će i dalje raditi na tome da migrantska kriza bude što manji bezbednosni izazov. Činjenica je mnogo je stvari na koje ne možemo da utičemo. I tu je i spoljna politika i pitanje dolaska iz drugih zemalja, uglavnom kroz Pirot prolaze, izdržavaju se veoma kratko, mi pokušavamo da obezbedimo sredstva i da ih prevozimo u druge prihvatne centre, pokušavamo da obezbedimo sredstva i za proširenje centra na 4. kilometru i ja se nadam da će tokom i jeseni i do kraja godine ovi izazovi da se smanje. Napomenuo bih i da deo naših sugrađana doprinosi tome da migranti se zadržavaju na našem području, pa ih tako taksisti snabdevaju hranom u i potrepštinama u improvizovanim kampovima koji se nalaze tu na obodu grada, najčešće u šumama. Pojedini građani im pružaju uslugu smeštaja u registrovanim i neregistrovanim objektima za tu namenu. Policija nastavlja intenzivan rad u drugim oblastima. Od početka godine registrovano je 628 krivičnih dela u oblasti kriminaliteta, više u odnosu na isti period prošle godine. Manje je otkrivenih dela u oblasti narkotika, ali je veća količina zaplenjene droge. U oblasti javnog reda i mira smanjen je broj prekršaja u odnosu na isti period prošle godine. Manji je i broj saobraćenih nezgoda. Vidljivi su i pozitivni efekti edukacije dece o bezbednosti saobraćaja, jer je manje dece do 14 godina koja su učestvovala u saobraćajnim nezgodama.